Fala. Dobro. Hvala. Bravo. Ops. Opa. Ljubim malo već biti. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas je tu opet moj druga, moj zamorčić danas ovdje. Da. I on će da bude očajan. Delfinčić mali. Delfinčić mali, Deniro Neko, i danas će on ovdje po gradu da bude očajan. Očajan. I ne samo on, mi ne samo po gradu, nego i ovako sjajan. On, da. Molim, ajmo on. Gdje si to vidio? Security kaže nema. Ovo šteće. Security nam je rekao nemoj, ali znate šta je još rekao? Svi da me zapratite na Instagramu. Miloško96. Alo, on ima koliko? 300.000, alo, dosta. 330. Vama hvala što gledate, ostavite taj like me, ja ću sad će malo, malo... A? Ne, to kad da pričaš, da nam gledaš, da pričaš mi. A, dobro. Sljedeći klip, Kimi, moj bivši dječ. Ja i on. Ajde, hoćete, obe u isto vrijeme da me poljubite, možda? Da, ajde, ajde. Izvini. Hvala vam, volim vas puno. Tebra, uhapsit će nas zbog ovoga. Kao njega kad je prodavao Margu. Idemo u Štanić. Ajde. U obraz. Može i usta onda. Nek ostane meni Karminova. A da te poljubim, hajde. Hvala ti. Pa ne, ne mora, nek ostane zbog klipa. Aha. Ostavila je Karmin na obrazu. Ako hoćeš. Ako hoćeš, ako smiješ. Ajme kako hoćeš. Kako si? Vi? Kako si? Dobro, vi? Dobro i mi. Doviđenja, sve najlepše. I meni. Hvala. Nema veze. Hvala. A ti moš. Pa moram, ja. Jevik. Srati vam ništa. Ne, ja ću samo da stavim ovo ovdje, pa vi kako god hoćete. Zašto? Da, baš sam oči. Dobro. Hvala. Hvala. To veliki pozdrav za tebe i ne znam da li si čuo, novi Instagram se otvorio. Miloško96, nisam čuo. Ja mislim da bi trebalo. To mu je jedina šansa. Ovo mi je jedina šansa da nađem devojku. Nemojte da sam video komentare na YouTube-u kao čoda ja da sam bila tu poljubila biti. Nemoj da lažete bre. Ajde, ajde. Evo, ajde da te poljubim. Mislim da te da pred sajim. Evo, ajde da te poljubim. Hoćeš ja da te poljubim čoda. Malo je pederski, ali je lep. Verovatno ne znaju da čitaju, pa zato. Ja mislim da su zato nastaja. Malo letna je alaj. Nema veze. Svi u zatvor sutra. Ja sam fina. Evo. Ooo, zdravo, zdravo. Pa gde si ti? Zdravo. A kao mi se ne znamo sad, pošto snimam video. Aha, dobro. Kakve ribe me ljubi, ja ne verujem. Znači, grmilica, ona je punoledna inače. Znaš, smuli smo se jednom, ali ono, nećemo da pričamo sad o tome. Šta radiš? Ništa, evo snimam video. Ti? Super. Ti? Ček da uzmem Instagram!
Zapratit ću je, reći ću. Brat. Jel ima ovdje neka punoletna djevojka mi poljubi? Ne znam da čitaju. Jel vi trenirate folklor pa imate ovo? Gledaj, vidi koliko lica jebate. What the fuck? Nisi očekiva, to smo ti namestili, zašto plati. Hvala puno. Hvala. Ali ja mislim da je tamo očajem se poljubim. A joj. Hvala. Poljubim, brate, ono. Može, brate, moj. Dobar si, dobar si. Sviđaš mi se, sviđaš mi se maksom. Vidi, on namo je neke tri devojke na klupi, samo me gledaju i smeškaju se. Šta se smeškate, dođite vam. Ja se našalim s vama. Smijete, naravno. Šta ćete raditi ako neđe neki gej ovdje, ne piše ko da vas... Pa žrtovat ćemo se, šta da radimo? Opa! Pa ima ko hoće. Čekaj. Može fotografija? Može, naravno. Hvala, kako ću ja to sada vas? Ne reklamu, alo, pas! Sakri to! Ajde, ne vedam. Da, reklamu. Slobodno, nisam ono, dobar sam dečko. Hvala. Kako smo dobri. Kimi pobedio, Kimi pobedio. E, a vi ovako niste skupili uopšte. Bravo. Ups, opa. Ljubim malo već biti. Hvala. Milos Kozi 96, si. Nema veze, nema veze. Hajde, babi, da imam unuka 20. Nema. Bravo, ljubi babi. U New Yorku rođeni živi. A ako niste znali, ima Instagram, čoda 19a, zapratite. Jer vi znate šta je Instagram, ne znate. Ma ne razumem ja vas, ali on se pravi pametan, sad je on komedijaš neki i to. Znate, kao sad uskoči on i u našu konverzaciju i nešto se... Ja se inače zovem Milos Kosti 96 na Instagramu, ali on to se pravi pametan. Pa. Opa! Evo ga, sino dobio. Tebe hoće. Oooo! Bro, I'm out of this shit. What the fuck is happening right now? I'm out of this shit. Ja sam poljubila, jo. Ja sam nisam. Hvala. A, me bole ruke. Dobra, izbelio sam zube, smijem se i na sahranama sad. Nije ono riba jest, ostala mi gana. Do sad sam ga samo ja poljubio i to je to. Da, ostalo ti evo. Da, i jedna devojka. Pa šta pričaš onda, kako niko? Nemoj! Ljubav moj, dodiraš. To ti je jedina šansa. To mi je only chance. Ne mogu veriti. Hvala ti. Maloletne su, maloletne su. Počnemo se bavim. Ali ovo je za njegov kanal, ne znam malo. Gledaj koliko su dobre patike došli da reklamiraju. Gledaj. Kao šat registru ona radila. A mi sad je ponovno. Reši ga. Oće ona? Prezentacija futbala. Pa da, igraju za reprezentaciju. Vidimo se, a da me poljubiš, ne? Hvala ti, ljubim tebe, brat. Hoćemo sliku. Hejteri, hejteri. Ja ću vam samo pokazati ovo. Ćao. Ne znam da znaš da čitaš. Ne zna da čita, pa da. Zaključim. E, znate da čitate, ne? Laži. Ljubim vas puno. Inače smo na takmičenju iz francuskog, jurimo po Beogradu. Ozbiljno, kako se kaže na francuskom, u cigla. 5 sekundi. Ne znaš? Nemoj na takmičenju. Kako se kaže balon? Balon. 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 Zbog tebe me vole, zbog tebe sam traž. Daleko od tebe.
Okay. Hajde, hajde. Thumbnail, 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 skyscraper, može? Hajde. Ne, neće ovo je tako. Ovo mi nije stvarno poljubio, ti jesu. I sad treba se ovo da skupi. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined.